Ćao, ja sam Aleksandar. Sada ćemo pogledati i prokomentarisati šta ste sve to googlali o meni. A vi ne zaboravite da pratite Mondo YouTube kanal. Balkanska međa. Film je do sada pogledalo oko 120.000 ljudi od 21. marta. Drago mi da se ljudima sviđa i drago mi da su takve reakcije. Podiže obrvu. Da, nesvesno. Nesvesno, kada se slikam, podignem obrvo. I to su mi moji drugari iskrenuli pažnju i dobio sam dosta prozivke na taj račun, ali nekad to ne mogu da iskontrolišem. Pet. Dobro, tu igram malu ulogu, imam dve scene, ali mi je drago sa Balšom Đogom, koji je reditelj, sam se dogovorio eto da se bar pojavim, da jedno smo napravili ulogu od dve uloge. Igra tu dosta mojih prijatelja, i Raša Vujović, i Viktor Savić, i Milena Radulović. Mislim, svi mogući igraju, tako da eto, preporučujem seriju 5 da pogledate. Ako trepnete, možda me nećete videti. Zgibovi. Nekako nisam neki veliki preterani fan igara u emisijama, ali eto, malo su me zbrzali između dva bloka i nagovorili da odradim zgibove, koje inače radim, naravno, ali tada nisam neko vreme radio i radio sam večer pre toga i iskočilo mi je rame. Bilo i u emisiji, mislim, ono nije nikakvo pravdanje za to što sam uradio manje zgibova od Saše Kovačevića, čovjek radi. Verovatno može i više da odradi od onoga što je uradio, ali samo znam da je bilo oko 3.-4. i da mi je samo palo na pamet sad kad si počeo, ne možeš da staneš na 4 i onda nekako sam izgurao do 10, jedva. Žigusan i u reketu, super ekipa, mlada ekipa, samo eto, ja sam u nekoj drugoj ulozi, sad sam ja ono što je bio Viktor za nas. Mogu da kažem da mi je drago što sam opet i deo toga. Ćerka. Šta da kažem, ponosan otac. Odnos između ćerke i tate je najposebnija stvar na svetu. Pozdrav svima, ja sam Aleksandar Radojičić, a vi ste gledali i googlali smo.